ono što se možda činilo veoma jednostavnim ili ono što se činilo da oko čega ne bi trebalo da bude bilo kakvih zapreka, to je na neki način saradnja lokalne samouprave i onih ustanova koji su u ovom gradu zaista temelji na neki način ovog grada. Nažalost se u ranijem periodu nije ostvarilo da ove institucije blisko surađuju, a smatramo da je interes u naše zajednice da ove institucije i da kako imaju mogućnost da blisko surađuju na neki način u korist cele zajednice. Ja sam insistirao i pre 3 godine sa prethodnim gradonačelnicima da potpiše sporazum, jer je sramota da imamo sa gradom Novim Sadom, da imamo sa gradom Bujanovcem, da imamo odeljenja, da imamo sa Vranjem, da već počinjemo i sa nekim gradovima u Vojvodini, a da nemamo sa našim matičnim gradom koji je nama najbliži. I evo, zahvaljujući, da kažem ovako, dobroj volji i dobrom razumevanju gospodina Maglaja i gospodina Veljkovića i ostale ekipe koje vode ovaj grad, mi smo danas došli u situaciju da potpisujemo jedan sporazum koji ne obavezuje da neko nekom da novac, ali obavezuje da studenti mogu doći na praksu, da eksperti mogu da uđu na fakultet, jer da ako budemo radili neke studije izvodljivosti, strateške, a imamo institut, da normalno to mi radimo ovde, normalno sigurno pod povoljnim uslovima nego što bi to neko napravio iz Beograda ili iz Niša ili ne znam, iz Kragujevca i tako dalje, i normalno da budemo na usluzi kad su bilo koja pitanja ekonomska, a bitna su za naš grad i za ovu regiju. Pretežno smo recimo na Vojvodini, tu nam je masa studenta iz Vojvodine, jel, i tako dalje, da onda to mi obavljamo, jel, i da budemo u funkciji. I ja sam se nekoliko puta čudio kad imamo ministre koji dolaze na fakultet, evo, nabrojeće će nam i guverner doći na jedno predavanje, a logično je kad se takvi ljudi pojave da dođu ovdje u gradsku skupštinu i logično je da gradonačelnik ili neko koga on odredi dođe, pozdravi u ime grada i na neki način afirmiše naš grad i nama da još veću podršku za sve što radimo. Iz tog razloga su me prije 2 nedelje potražili predstavnici ekonomskog fakulteta i predložili da se zaključi sporazum o saradnji između lokalne samouprave grada Subotice i ekonomskog fakulteta u Subotici. Lično smatram da je to pozitivno, lično smatram da će i lokalna samouprava i ekonomski fakultet i cela zajednica od ovog protokola i ovog sporazuma imati koristi i mislim da lokalna samouprava treba da bude otvorena prema onim institucijama u ovom gradu koji su zaista na neki način nosioci razvoja, posebno intelektualnog razvoja zajednice i tu mora da postoji jedna ozbiljna i jedna jaka saradnja u budućem periodu. To će biti u interesu i ekonomskog fakulteta i lokalne samouprave, a ima mnogo oblasti u kojima možemo sarađivati i na neki način poboljšati kvalitet rada i lokalne samouprave i ekonomskog fakulteta. Iz tog razloga danas dolazi do potpisivanja sporazuma. Mi smo pre 2 godine opredelili se da pravimo ugovor o poslovnoj saradnji sa namerom da naši studenti nakon 3. godine studija mogu da obave stručnu praksu, dobrovoljnu stručnu praksu, oni koji žele u javnim preduzećima, u kompanijama, finansijskim institucijama, grada i, ajde kajem, celoga prostora, u prvom redu Vojvodine gde mi delujemo, a onda jednim delom i na jugu Srbije odelenje u Bujanovcu, znači taj region Bujanovca, Vranja. I evo, mi smo do sad potpisali 40 sporazuma o poslovnoj saradnji, ovo je 41. sporazum koji ćemo danas potpisati, a namera je da pored toga što studenti mogu da jedan broj studenta učestvuje u tom praktičnom delu, jer da bi ponedeljno obavio praksu u nekom od javnih preduzeća ili u upravi, gradskoj upravi, a imamo nameru da i eksperti koji vode javna preduzeća ili gradsku upravu, jel, pojedine segmente i tako dalje, u zavisnosti koji je predmet na dnevnom redu na studijama, se obrate studentima i održe 2 ili 4 školska časa nastave kako bi praktično
na neki način potvrdili to što uče kroz teoriju, a mi imamo jedan smjer koji je isključivo vezan za menadžment, koji ima i komunalnu delatnost, i javnu delatnost, jel, koji govori o ekologiji, jel, i koji govori o turizmu, a Palić je tu pored nas, i mi taj smjer razvijamo posebno u delu sa strukovnih studija koji isto pripremamo za akreditaciju, gdje imamo jedan smjer koji će isključivo se odnositi na javni sektor i na poslovnu administraciju javnom sektoru, jer procenjujemo da u Vojvodini pa i šire u Srbiji takih studijskih programa nema dovoljno, a postoji potreba edukacije, specijalizacije tako i u tom delu. Úgy gondolom, hogy ez a fajta intézkedés a kamarát sokkal kerüljön a szakmai közgazdasági egyetem egyik legfontosabb intézményének az önkormányzatnak, amelynek itt van a székhelye Szabadkán területén, és úgy gondolom, hogy az együttműködés és a közös fellépés az mind a két fél érdekét fogja szolgálni az elkövetkező időszakban.